Zrna debata je program u kome se susreće stručna i laička javnost i koja razmatra teme iz kulture urbanog življenja. Današnja tema je Pas i grad. Sasvim u deliću spomenut ćemo i tu priču o naplati i da li je psima mesto na računima za komunalije, ali mi pričamo o mnogo široj temi, mnogo ozbiljnoj temi, pokušat ćemo da analiziramo situaciju kod nas, negde napolju i da damo neke preporuke što je debata i do sada radila. Ja ću na određeni način upotrebiti, da ne kažem zloupotrebiti, vašu pažnju, da vas posetim šta je zelena debata do sada debatovala, pogotovo što je bila letnja pauza i nije nas bilo 12. Dakle, razgovarali smo o tome u susret najavi zakonu zabranu pušenja. Kako je to rešeno u nekim zemljama sveta, negde je to rešeno na finansijskoj bazi, negde je to rešeno isključivo iz zdravstvenih razloga. Potom razgovarali smo o zračenju javnosti, svim vrstama elektromagnetnog zračenja u urbanim uslovima. Gosti su nam bili ljudi od ugleda, od struke, dakle oni koji u praksi to mere i garantuju da je tako i oni koji se time bave kao svojom naučnom i obrazovnom vokacijom. Potom birali smo da živimo sportski. U sred političke kampanje, dakle u situaciji gde su svi imali velike političke misli, mi smo izabrali da živimo sportski i sa ljudima od sportskog integriteta smo razgovarali šta taj izbor znači. Kulturizam je bila jedna lepa i lagana tema koja je dala određeni rezultat, a onda je bio Bajs sat. Debata posvećena biciklizmu, njegovom značaju, ne samo kao prevoznom sredstvu, nego kao načinu razmišljanja, filozofije i življenja. Zadnja tema, prelepe pauze, bila je Beograd grad, posvećena je bila društvenim mrežama, mladim ljudima Novog Sada koji opisuju Novi Sad na drugačiji način, ispisuju neku buduću istoriju. Imaju preko 100.000 pratilaca. I o tome da li grad dovoljno koristi društvene mreže i sopstvenu promociju na bilo koji način. Koji su rezultati zelene debate? Na debatu o zračenju javnosti predloženo je hitno uvođenje radiološke kartone od strane profesora univerziteta, od strane zdravstvenih radnika. Nakon čega je Agencija za ionizujuće zračenje pokrenula javnu inicijativu za uvođenje, kako su ih oni nazvali, radioloških pasoša. Sesija kulturizam je inicirala, a Kulturni centar Novog Sada, naš domaćin kome se zahvaljujemo, podržao održavanje radionica koje se odvijaju uz participaciju građana sa ciljem kreiranja i stvaranja novih kulturističkih proizvoda. Predlog da se formira Gradski savet za unapređenje biciklizma, koji je iznet na sesiji Bajsad, upućen sa te sesije, upravo je realizovan u formi koordinacionog tela Gradskog veća. Nije mnogo, ali se nadam da nije malo. Vraćamo se našoj izbornoj temi. Mi danas imamo sa nama ljude koji su pre svega ljubitelji pasa. Dakle, mi smo zajedno sa moderatorom ostrašena, da ne kažem pristrasna, da ne kažem ostrašena strana ove priče. Sa nama su veterinari, sa nama su psiholozi, sa nama su ljudi koji se pro bono bave zbrinjavanjem napuštenih kućnih ljubimaca ili pasa koji to nikada nisu ubijeni. Sad bi bio da se predstavimo. Obično se domaćin predstavlja posljednji, ali ja imam razlog zašto ću se ovaj put predstaviti prvo. Ovo je Čeda, Čerčin, moj stariji ljubimac koji ima 11 godina, koji je rasan pas, svu negu, pažnju i sve ostalo imao. Kada je bio mali, to je prva slika levo, od godinu dana, on danas je premašao granicu za bludog od 11 godina, ali njegov karakter koji se vidi na gornjoj slici je sve vreme takav. Život sa Čedom, ako je politika umetnost kompromisa, život sa bludogom je umetnost popuštanja. Dakle, uvek morate da popustite, ali taman toliko da on to ne shvati kao vašu manu, svoju malu pobedu. Zahtevan pas u svakom pogledu za lečenje, za održavanje, vaspitavanje, gotovo nemoguće. Međutim, divan karakter sa druge strane je veliki šarm. Ovom psu ne mogao mnogo da pričam, a jedan od razloga zašto mogu mnogo da pričam jeste i naš gost Vladimir Čurčić, veterinar, čiji je Čeda pacijent. Vladimir, dobar dan. Dobar dan. Vi ste veterinar već sad sa dugom veterinarskom praksom, upoznali smo se u ordinaciji Bilja i Olja, vi sad imate samostalnu ordinaciju Darinke. Tako je. Ja, koliko znam, vi ste od onih veterinara koji se u podalba dana i noći odaziva na pozive i humanitarnog karaktera. Pa, trudim se. Pa naravno, koliko je to moguće. Ok, Vladimir će vam kasnije nešto pričati o svom pozivu, o stvarima s kojima se susretao. Sa nama je Izabela Begović. Ona radi u dog centru, popularno možemo da kažemo, to je neka vrsta zabavišta za pse. Centar za pse. Ajde, a dobro,
centar za pse se zove, ali ja ću mi kazati zašto zabavište, zato što ima i obrazovni i vaspitni karakter na određeni način, pa sam tako htio da kažem, ne kažem školica. Izabela je neko kod koga dolaze upravo ovakvi psi. Dakle, ovakvim ne karakterom, nego uglavnom kućni psi, ljubimci, negovani koji iskazuju živaca probleme. Da li sam u pravu? Tako je, znači vlasnici dolaze sa psima koji određuju, koji su počeli da iskazuju neke probleme u ponašanju, znači tu je akcenat na ponašanju i problemima u ponašanju koji se javljaju. I ono što je najbitnije da se tu napomene jeste da se moj rad zasniva na radu sa vlasnikom. Znači, ne radi se samo sa psom, nego se radi uporedo i sa vlasnikom i sa psom, da bi vlasnik dobio neophodnu edukaciju i znanje, da bi taj rad koji se u nekom programu određenom završi, da bi to isto znanje mogao da iskoristi i kasnije, u kasnijem suživotu sa psom, da se problemi ne bi vratili i da se ne bi pojavili neki novi. Upravo sam to hteo da vas pitam, ali kratko mi dali ste odgovor. Dakle, kada iz vaše prakse, vi ste diplomirani psiholog, naglasimo, iz vaše prakse, koliko je problem u psima, koliko je problem u ljudima? Deve li tu otprilike odgovornost? Pa, ne mogu da kažem da je samo u vlasnicima problem. Neki psi umeju da budu izuzetno zahtevni. Razlog je što se ljudi odlučuju možda za neke rase koje su pogodnije za neke stvari za koje su inicijalno napravljene, lovački psi ili radni službeni psi koji su malo zahtevniji kao kućni ljubimci. Pa su vlasnici sami sebi zadali malo teži zadatak i potrebno im je prosto neka dodatna edukacija, tako da nekad je u pitanju pas, a moram da kažem ipak da je u većini slučajeva vlasnik taj koji sa, da kažem, nedovoljnom edukacijom kreće u, ne bih ni rekla nedovoljna edukacija u stvari, nego sa nekim pogrešnim pristupom kao članu porodice, što je potpuno u redu, ali član porodice koji je pas, a ne čovjek, znači to je suština. Ok, nastavit ćemo se tim. Međutim, ovo nije priča samo o rasnim psima, nije samo o psima koji imaju ljubimce, koji imaju svoje gazde ili ljubimce, kako god okrenete, ovo je priča o nekim drugim psima. Pecu Petka sam upoznao pre 2 godine na Fruškoj gori, Bačan je bio negde u šumi i bio je jedva živo šteno od 2 meseca. Dakle, prosto nismo mogli proći pored njega, došli smo ga kući sa svim njegovim krteljima. Ovo je sam da je vidio... Nešto mi ne polazi za rukom, htio sam da vam pustim jedan film, da vidite kako pesa uži u ljudi, da sam jako teško biti kompatibilan. To je pas koji ima nevjerovatnu energiju, nevjerovatan karakter. I moram priznati, znači, evo sad vama smijem tu da kažem, među Pece i Čeda trenutno ne čuju. Moj izbor Pece Pumpovnik. Iako sam po karakteru dosta inertan i dosta nepokretan na određeni način, nisam neki sportski tip, ne znam kakav i sve, ispostavilo se da je Pecin karakter mnogo bliži mom odnosu sa psom nego što je Čedin karakter. Znači, to je jedna od stvari o kojima ćemo pričati sa pas kao čovjek. Ima promjenu u karakteru, u raspoloženju, u navikama, u potrebama i to traje ceo život. On je svako kuće, svako štenje u početku zanimljivo, živo i tako dalje, a znate kad čovjek pa i pas dođe u zrele godine, kasne godine, on ima neki svoj ritam, ima svoje navike i što je tvrđi karakter, sve je teže s njim izlaziti na kraj. Dakle, moj savjet je, pre nego što nađete idealnu, egzotičnu rasu psa, razmislite o psima iz Komšiluka, oni su za mene, kao da dođe vlasnika pasa, pravo otkrovenje. Ok, sad se vraćamo našoj ključnoj temi i ozbiljnijem delu razgovora. Vladimir Ćurčić predstavit će nam šta on u stvari radi, šta su glavni problemi s kojima se susreće, kakva je politika grada koja se trenutno sprovodi, šta je u njoj dobro, šta bi moglo da bude možda još bolje i mnogo toga Vladimir izgleda. Dakle, dobar dan, moj ime je Vladimir Ćurčić, ja sam veterinar. Završio sam veterinarski fakultet u Beogradu, radio sam 9 godina u ambulanti bilja i olja, pre 3 godine sam otvorio sopstvenu ordinaciju na novom naselju, Darwin. I moram priznati da tek tada kada sam počeo na neki način samostalno da radim, sam se upoznao u stvari u celosti sa problemom
napuštenih životinja. Ne toliko napuštenih životinja, životinja koje su deo ekosistema ovog grada. Znači, morate posmatrati i morate shvatiti da je Novi Sad kao grad ekosistem za sebe, pogotovo s obzirom da imamo puno i trave i drveća i zelenila i tako dalje. I da mi imamo ovde mnoge životinje koje većina ljudi ne primeti i ne shvata da su tu, mislim, od raznih ptica, kao što su vetruške, sove, divlji golubovi, da ne nabrajam dalje, od ježeva, slepih miševa, tek na kraju te neke lasica imamo, znači hvatene su više puta, znači tek na kraju te neke priče dolaze psi mačke. Znači sve su ovo životinje koje žive sa nama, koje su nam potrebne, korisne na više od jednog načina, koje mi treba da na neki način štitimo i čuvamo i da živimo zajedno. Tema, da se ne širim, je li tako? Tema ove priče je pas i grad i kada mi je ta tema onako data, ja sam nekako instinktivno to podelio na dva dela. Znači imamo psa kao ljubimca, odnosno psa koji ima svoju porodicu i svoje vlasnike i sa druge strane imamo pse koji su napušteni, ostavljeni ili prosto lutaju. Odnosno žive pored nas, ali da nisu kao niči. A u stvari su naši. Vlasnički, znači ja bih hteo da istaknem da ja mislim, slično kao što Izabela rekla, da najveći deo problema je u stvari u ljudima. I da jako treba da poradimo na tom problemu, prvo da ljudi prihvataju se, što ćemo pričati sad o nekim edukacijama i tako dalje, međutim, i ljudi koji vole pse i hoće pse, bi trebali malo da prvo razmisle kada se pas nabavlja. Znači, upravo to. Znači, treba se psu prilagoditi, treba, ako već uzimate psa, da li, koliko ljudi je u stvari uzelo i pročitalo neku knjigu o dresuri, odnosno obuci pasa? Koliko ljudi je odgledalo neki video kako se to radi, a sad nam je to sve dostupno na YouTube-u pre nego što je nabavilo psa? Koliko ljudi je uzelo i posavetovalo se sa nekim stručnjakom, ja bih hteo psa, šta vi mislite da je dobro? Pa onda da popričamo i o bolestima, i o tome koliko stvari koštaju, i o tome kolike su obaveze, i tako dalje. Znači, veliki je problem što se psi nabavljaju, kupuju. Čak, ljudi koji kupe pse na neki način i više brinu o tome. A imamo gomilo pasa koji se raznožavaju tako, pa onda kada ne mogu da se prodaju, onda se podele, pa onda ih neko uzme zato što su za Boga jako slatki, pa onda vrlo brzo završe na ulici. Uvek kad je džabe, to je sve slatko. Posljedica svega toga jeste da jako puno pasa biva izbačeno na ulicu. I verujte mi, psi se izbacuju na ulicu iz najrazličitijih razloga. Evo, to će Mirka dalje pričati, ali oni se izbacuju zato što se linjaju, zato što laju, zato što ne laju, zato što smrde, zato što kake, zato što piške, zato što su više mali, zato što su više ružni. Moj omiljeni primer je zato što je meni njega jako žao, ja radim 8 sati i onda je on sam. Mislim, šta čovek da odgovori na to? Znači, ja sam ga zato izbacila ili već izbacio. To je sve problem koji dovodi do gomile pasa na ulici. Drugi problem koji se opet mi srećemo u ordinaciji jeste ljudi koji uzmu psa i ne znaju šta da rade s njim i onda završe tako što se plaše tog istog psa. Znači, zaista sada već za ovih 10 godina nebrojeno puta smo imali situaciju gde vlasnik kaže, gde ja kažem dobro, kažem, znate, on ujeda, ako dobro, nije problem, stavite mu korku, pa ne smijem ja da mu stavim korku. To nije okej. Znači, niko od nas nije krotitelj divljih životinja i niko od nas, znači mi, ma koliko želimo da pomognemo, u stvari je vlasnik taj koji mora, znači, da vaspita svoj psa na određeni način. Dobro je da Izabela, da kažem, radi, ali mislim da je ona skoro jedina koja to radi uz još par institucija, ali jako malo mesta postoji da ljudi mogu da nauče, da mogu da se edukuju na neki način šta u stvari i kako to treba da rade. Znači, to je jedna od stvari koja definitivno nedostaje. Nebrojeno puta mi smo imali situaciju, znači, gde je pas ubijao nekog od članova svoje porodice ili od ljudi koji su došli u posetu ili tako dalje. I nebrojeno puta su takvi psi uspavani.
Zašto? Zato što je on ujedljiv i njega niko ne može da savlada. Znači, to je sve nedostatak edukacije, nedostatak znanja, nedostatak truda od strane vlasnika, zato što svi uzmu psa zato što je slatak. Znači, ajde da kažem, da ilustrujem još jednu stvar. Ja mislim, evo, mogu da govorim u svoje ime, ne znam za ostale kolege, ali recimo ja se više plašim malih pasa nego kad mi dovedu Staffordom. Jer ljudi koji su uzeli Stafforda ili su uzeli Rottweilera ili su uzeli nekog velikog psa, oni su uzeli nešto što znaje šta je i oni su radili na vaspitavanju te životinje. A ljudi koji su uzeli malog psa su uzeli igračku. I oni misle da se tome menjaju bakterije i misle da je on divan i krasan samo zato što je sladak. A on isto ima zube. I isto ujeda. I ujeda njih, ali nije hteo. Mislim, to su sve greške koje se čine i onda ti psi završavaju na raznim nekim mestima. Mislim, ja mogu evo ovako za svojih 40 godina da potvrdim da se ipak svest ljudi vezano za pse nesumnjivo menja. Znači, daleko je to sad sve bolje nego što je bilo kad sam ja bio mlađi i sve je to drugčije i tako dalje, pogotovo u urbanim sredinama sve više pasa, ljudi više brinu, edukuju se i tako dalje, ali sve to ide jako, jako, jako sporo. Mislim, evo, pa reći kako ja mislim da bi mogli na to uticati. Edukacija, edukacija i edukacija. Znači, dajte da probamo da krenemo u korenu da to rešimo. Hajde da napravimo neke škole gde ćemo imati neke mirne pse, gde ćemo upoznavati decu sa psima. Znate li koliko dece se onako panično sklanja od psa kad ga vidi na ulici, što nije u redu. Ima i druga strana medalje, one koji se zaleću da mu stave ruku u usta, što opet nije u redu. Znači, treba tu decu da edukujemo, da im objasnimo da to nije strašno. Ja sam eto imao priliku ovog leta da idem na kampovanje, ja imam Dobermana koja nisam kupio, nego mi je ostao u ambulanti pod nekim sticajem okolnosti. I bio je jedan prijatelj koji imao troje dece koje su onako se plašilo psa i jedan od razloga kampovanja je bilo daj da ih upoznamo. I ja mogu da vam kažem, za 3 dana njihovog suživota na istom prostoru se oni uspeli da razbiju te svoje tabue i da shvate da to ništa nije strašno i da mogu da ga maze i kako da ga šetaju i šta s njim da rade i da ga nahrane i da to nije ništa strašno. Imao sam prilike da i u nekoj osnovnoj školi gde moje deca idu na poziv učiteljice odradim neka predavanja i tamo smo mi naišli na sjajan feedback, na sjajan odziv te neke dece i eto i direktora i svih ljudi. Znači, to je nešto što bi trebalo da se proširi, da se generalizuje, da edukujemo i ne samo decu. Nisu deca krive zato što se plaše. Ne plaše se deca, nisu ona rodila uplašena od pasa. Nego, znači, kada vidite dete na ulici i majku koja ga panično sklanja, iako je pas ono na 20 metara, to vodi ka tim strahovima. To dete se uslovljava da se plaše. Znači, jedna stvar, edukacija i edukacija. Ko to da radi? Da li je to na gradu, da li je to na zvaničnim institucijama, da li je to na nevladinom sektoru? Mislim da svi zajedno tu treba da radimo i da pravimo neke akcije i da se sve to pomera sa mrtve tačke, jer to je koren problema. Ako naučimo decu da vole i da paze životinje, to je rešavanje problema unapred, a ne da se bavimo posledicama. Kad smo kod posledica, kažnjavanje neodgovornog vlasništva. Znači, tačka jedan. Znači, mi imamo propise, ali se ne primenjuju. Znači, koliko puta su meni došli psi i da ja zovem vlasnika i da vlasnik kaže pa nije on pobegao, on se sam šeta, ili pa znate, ja sad imam novog psa, mene to ne interesuje, ili neka priča, a pa ja sam njega prodao pre 6 godina, i tako dalje, i tako dalje. Znači, mi i kada smo obavestili nadležne institucije, znači, to je sada komunalna inspekcija ili veterinarska inspekcija, ništa se nije dogodilo. Ti psi su pronalaženi ponovo i oni su dolazili ponovo, i znači, tu, prosto to ne radi. Da li, znači, kažnjavati
vlasnike koji su neodgovorni je ključan moment. Mislim, zato smo svi odjednom počeli da vezujemo pojaseve, ne zato što brinemo za sopstvenu bezbednost, nego zato što su nas kasnili. To je tako. Jedna od rešenja koja jeste malo kontroverzna, ali o kojem treba misliti, jeste neke zemlje su donele zakon da je obavezna sterilizacija i kastracija svih životinja koje nisu namenjene za dalji rasplod. Znači, ako nemate registrovanu odgajivačnicu, ako nemate neke posebne dozvole, dogovore i tako dalje, vi morate da sterilišete svog kućnog ljubimca. Pa onda, ako baš ode na ulicu i ako ga pustite i ako ste već takvi, opet neće napraviti još 700.000 pasa za par godina. Opet kažem, mnogi na to neće pristati i mislim da bi to teško bilo sprovesti, ali to jeste rešenje. Alternativa tome je edukacija, mislim da tu veterinari imaju veliku ulogu, znači da mi pričamo o tome kako je sterilizacija i kastracija neophodna. Ne samo zbog smanjenja populacije pasa, pa sad neću gnjaviti u zdravstvenim prednostima sterilizacije ženke itd. Ali neki tabuji moraju da se razbiju. Znači ona varijanta, ona mora da ima jedno leglo i onda posle tog legla, onda će biti sve u redu. To nije tačno. Znači to je nebuloza, neistina, laž i tako dalje. Znači to se ne radi. I gomila, znači tako, mislim ona je neostvarena kao majka. Mislim, to je toliko jedna antropomorfna izjava da je apsolutno ne znam ko to može da kaže, mislim, i tako dalje. Znači, ali, nažalost, to... takve informacije dolaze od kolega veterinara vaših. Tako vaši. Je, najgore, što je najgore. Pošto kada se i suoče vlasnici sa takvom informacijom da to nije prosto tako, vezano za sterilizaciju ili kastraciju, znači, navedu se veterinari kao oni da, koji su izvrti informacija. Među nama ima ljudi koji to... Koliko ljudi ima koji su rekli, ali rekao mi je veterinar, samo jedno leglo. Samo jedno leglo da ima, vidi kako je lepa, možda će mačići biti tako slatka. Ili to je dobro za nju da ima jedno leglo, posle toga onda kasnije može da se spokojite. Po čemu ja ne znam da li da to komentarišem, da li je to prosto neobaveštenost ili je bezobrazno tipa pravim sebi posla ili šta je. Sve je moguće. Ima sve, svega pomalo. Ali da nije normalno, nije normalno. Ja još par reči o CNR-u i prestaću. Program CNR, znači, odnosno, kako bi trebalo se zove CNDR, znači Catch, Neuter, Vaccinate and Release, odnosno psi treba da se hvataju, da se sterilišu, da se vakcinišu i da se puštaju nazad u grad. Koji je cilj ove priče? Cilj ove priče, baš ono što sam na početku to rekao u televiziji, znači kaže ovako, studije kažu da je prosto broj pasa u gradu je ograničen različnim faktorima. Među njima je naravno hrana, među njima je teritorija, među njima je prosto mesto na kojem oni mogu da budu. Ako mi te pse stalno oduzimamo iz tog grada, da li tako što ćemo ih stavljati u azile, da li tako što ćemo ih eutanazirati ili na bilo koji drugi način, to nije rešenje, zato što će prosto drugi psi popuniti to mesto. Od nekuda. Razmnožit će se, doći će, pobeći će, pustit će ih, izbacit će ih. Prosto hoće. Ideja ovog programa jeste da mi uzmemo pse, da ih sterilišemo, da oni ne mogu dalje da se raznožavaju, da ih vakcinišemo i da ih onda vratimo u svoj habitat gde će oni živeti, gde će oni braniti na neki način svoju teritoriju, zauzimati i na taj način sprečavati da se dalje broj pasa uveća. Sve je to naravno idealno u teoriji i činjenica je da su mnoge zapadne zemlje to tako rešile. Naprimjer, možete naći ono How Holland Became Free of Stray Dogs, veoma lep tekst koji prati istoriju i sve i kako su to oni uradili, sa sve predlozima drugim zemljama kako to da urade. Znači, Holandija, Nemačka i druge zemlje su to uspele do te mere da oni bukvalno sada uvoze i usvajaju pse lutalice iz drugih zemalja. Znači, moguće je. Samo treba da radimo kako treba. Tu se vracimo na tačku 1, a to je kažnjavanje neodgovornog vlasništva. Znači, to je to. Ajde sad da ne bude da samo hvalim CNR program, pogotovo ovaj kod nas, ja bih htela da kažem par stvari koje bi promenio.
Nažalost, trenutnim CNR programom obuhvaćena je samo vakcinacija protiv besnela. To je obavezno po zakonu, rešavamo problem besnela koja kod nas koliko ima, koliko nema, ali mora da se vakciniše da se besnela ne bi pojavilo i to se svi slažu. Ali da li je preveliki trošak da se ti psi istovremeno vakcinišu i protiv zaraznih bolesti? Kuga, štenecijak, leptospiroza. Mislim, ajde kuga, štenecijak su sve prisutni na našim ulicama. Svakodnevno se susrećemo sa njima ambulantama. Znači, evo, ja imam dva štenete sada. Sa ulice, sa parom. Vakcinacijom pasa, lutalica i, znači, petvalentnom vakcinom, mi bismo značajno smanjili prisustvo i tih bolesti na ulicama. Nije velik trošak. Ta vakcina je 300-400 dinara. Ja se izvinjam, koliko, po proceni, koliko ima napuštenih pasa da lutu ulica na ulicama? Ja ne znam. Sada vidim koji je to trošak. Dakle, moguće da stvarno taj trošak nije veliki, a moguće, pošto nema evidencije, ne moguće ga i predvideti i budžetirati. Nema procene, neka niko od vas ne zna procenu. Ne, zato što ste broj konstantni menja. Ako nekli televizije, oko 300-400 dinara. 400 pasa, puta 500 dinara. Ne, nije, to je jako mali broj. Ima više. Imena? Mnogo više, to je u hiljadama pričamo, sigurno, nema tako. U hiljadama, ali to se non stop konstantno menja, baš iz razloga što ljudi ne sterilišu, ne kastriraju svoje pse. Znači, da apsolviramo, 5000 evra je suma koja rešava taj problem u jedne godine, je tako? Pretpostavljam. Na primjer, ok, hvala. Znači, mislim da bi to svakako trebalo uraditi. Ja sam, pošto sam se bavio dosta sa psima lutalicama i sa azilima i koji formalno i neformalno funkcionišu u gradu, znači ne pričamo o ovom javnom koji pripada zoohigijeni, znači nego o nekim, da tako kažem, privatnim azilima. Čitao sam, znači postoji sada posebna grana u veterini koja se zove shelter medicine, koja se predaje već u Americi i na još nekim univerzitetima, gde postoji to čak kao mogućnost za specijalističku studiju. I ta, da kažem, medicina, odnosno veterina azila se značajno razlikuje od onoga što mi redovno savjetujemo vlasnicima. Znači, sad ja ne bi ulazio u to, ali postoje principi koje se tu moraju primenjivati u celoj toj priči. Jedan od principa je svakako kompletna vakcinacija i zaštita, jer vakcinacija sprečava pojavu bolesti, mislim, to u 21. veku ne treba da pričamo o tome. Još jedna moja zamerka trenutnom CNR programu jeste da ne postoji sistem koji pruža dalje neku eventualnu zdravstvenu pomoć tim životinjama. Znači, mi smo njih sterilisali, vratili smo ih u grad, oni su čipovane, u tom čipu, ili tako, piše da su one gradske, i šta dalje? Znači, šta ako tog nekog psa udari auto, šta ako dobiju upalu uši, upa gnoji, šta ako? Znači, postoji 300 stvari. Zašto ne postoji sistem, ja razumem da je to trošak, ali, znaš šta se sve troše pare u ovoj zemlji, uveren sam da bi i to moglo da se reši, da postoji neka sprega, neka komunikacija, recimo između sada, ako već postoji zoohigijena kao javno preduzeće, mada i to moglo se reši drugačije, ali ako već postoji javno preduzeće, da postoji neka sprega između njega i različitih građana ili udruženja, ili ne moraju uopšte biti koji mogu da primete da je pas oboleo, da ga odvedu u ambulantu i da ovi očitaju da vide, aha, jeste, to je naš gradski pas. Što se uopšte naziva onda gradski pas. I da se tom psu ukaže neka pomoć. Znači, ne postoji sistemsko rešenje. Znači, verite mi, mene svakodnevno zovu ljudi sa tako nekim problemima koje su primetili. Ima šugu, udario ga je auto, ovo, ono, znači 500.000 problema, gde ja, mislim, kao, da kažem, privatni poduzetnik, ja mogu da kažem, u redu je, ja hoću da pomognem, to nije problem, a ko će to da plati? Postoji, znači, nešto što se zove prva pomoć i što je zoohigijena odvojila za napuštene pse, to je zdravstvene pse. Tu je pravno što može onda isto da nešto kaže. Međutim, nije taksativno navedeno šta znači ta prva pomoć i šta to podrazumeva. Znači, to je otprilike odokativna metoda lečenja, tipa ako mi se svidi šta ću ti raditi to i to, ako mi se ne svidi ću doći prvo. Tako da postoji nešto što se zove prva pomoć, ali
Da li to podrazume previjanje rane, ne znam, očistić ranu, mislim, naravno. Da, ili urgentna hirurgija. Još nisam čula da je neko otišao u gradsku, jel, ambulantu, to jest državnu ambulantu i da nije platio nešto što je urađeno gradskom psu, to je gradski pas. Ja se izvinjam samo sekundu, možda postoji, možda ne postoji, ali na debati postoji moderator. Molim vas, bilo kakva komunikacija, da probamo da je stavimo samo na kamar. Dobro, ono je samo rekao. Ne, sve je okej, nikom ne zameram, odličan ton, odlična interakcija. Ajde da to ostavimo za zadnji deo, gde će biti nekih predloga i svega, da otvorimo tu priču. Ovo je jedan uvodni deo gde treba notirati, treba reagovati, a samo se strpeti da dođemo do onoga dela koji je naš rad. Vladimir, da li imate još nešto? Evo, neću ja više ovdje, da vam ja bi sada predao Izabeli. Ovo sve je rekao, možda mi da idemo, šans. Otvorili ste par tema. Ok, rekli ste da je princip na kojima funkcioniše politika grada prema napuštenim psima u načelu odgovarajući, ali da postoji prostor za njegove modifikacije. Takođe, mi moramo da gledamo još jednu stvar. Mi merimo nas prema svojih standarda, ali treba meriti i politiku grada u odnosu na okruženje kome se nalazimo. Kako u našoj zemlji, tako i nešto šire. Treba biti objektiv. Sada se vraćamo polako. Ja sam namerno Mirjanu preskočio, zato što je Mirjana u startu rekla da ima malo treme, pa sam joj dao malo prilike da sabere i sad se sabrala. Sabrala, znači Mirjana Kolarović će biti ta strana žuči, ovo je bila strana meda koja će nam kazati gdje će biti probleme, ali ćemo sačekati da Izabela, pardon, koja je već nagovestila čime se bavi, šta radi, gde su glavni problemi, proširi taj iskaz i da nam kaže svoje mišljenje o stvarima koje smo čuli od vlade. Izabela, izvolite mi, vezat ćemo vas u blok ljubimaca. A dobro, pa ništa, ja... Je li u redu zvuk? Ja sam Izabela Begović, psiholog. Kad sam bila mala, htela sam da budem veterinar. I eto, nekako taj životni put me doveo da kao psiholog sada sam prilično uvedena u celu tu priču sa kućnim ljubimcima, pogotovo sa psima. Uglavnom, pitanja sa kojima se najčešće susrećem je kakve veze psiholog ima sa psima ili da sam ja psiholog za pse. U pitanju je profesija diplomirani psiholog, znači klijenti mogu biti i ljudi, a mogu biti i životinje. Ono što u svom radu koristim u okviru Centra za pse Dog House u Novom Sadu jesu principi bihevioralne psihologije i metode koje koristi bihevioralna psihologija, metode učenja, sa tim ograničenjem da kada se radi ista ta bihevioralna metoda sa ljudima i kada se sprovodi na psima, postoje neka ograničenja jer psi i ljudi nemaju isti mozak, naravno psi ne umeju da komuniciraju verbalno kao što komuniciraju ljudi i samim tim tu dolazi do određenog prilagođavanja šta je ono šta oni mogu da razumeju, šta ne mogu. Ja o ovim temama vezanim konkretno sada za psa, ne generalno za kućne ljubimce, ali može da se svede na sve kućne ljubimce. Ja ću se skoncentrisati na pse. Sa ovoj temi generalno mogu prići sa nekoliko različitih strana. Prvo kao ljubitelj pasa, drugo kao vlasnik psa, treće sa strane profesije koja se tako ispostavila da opet me vraća na pse. I kao, eto, građanku ovog grada u kome se javljaju ovi problemi. Ono na šta ću se ja skoncentrisati jeste ipak sagledavanje nekih tema koje su ovde otvorene sa strane profesije kojom se bavim.
zato što je prilično, prilično i nepoznata, a Vladimir je spomenuo da sami veterinari u ambulantama se susreću sa tim nekim problemima u ponašanju koje eto, mogu da rezultiraju time što će vlasnik izbaciti psa zato što ne može da se nosi ili ne zna kako da reši agresiju ili neko drugo pitanje. E pa eto, tu postoji prostor za rad i mogu da kažem da sad 4 godine već prilično uspešno rešavamo, spašavamo brakove koji bi se rasturili ili bi pas završio na ulici, sprečavamo tužbe cele zgrade zato što pas napada građane koje žive u toj zgradi i tako. I moram da kažem, bez obzira na to koliko ima nesavesnih vlasnika kućnih ljubimaca, moram da pohvalim one koji su se obratili za pomoć i oni koji su stvarno zainteresovani da kada naiđu na neki problem ili poteškoću jave se i potraže tu istu pomoć. Ja sam u mogućnosti da u okviru centra u kom pomažem i radim, mogu da ponudim nekoliko varijanti i onda u odnosu na to koliko su ljudi spremni da odvoje vremena ili prosto materijalnih mogućnosti, da prilagodim, ako ništa drugo, da to barem bude neka konsultacija gde će vlasnik dobiti neke smernice i odrednice, jer neka prva informacija koja čoveku može mnogo pomoći ne mora ništa da košta. Ako je već čovek zainteresovan, neki savet preko telefona ili dolazak na neki kraći razgovor ume puno da znači. Znači, malo ću se sad vratiti na te same programe koji se u stvari sprovode da bi se rešila problematična ponašanja. Problematična ponašanja mogu biti razno razna. Agresija koja je spomenuta je jedna od najvećih problema zato što je upravo to što jeste agresivna i ljudi na nju najpre reaguju zato što prosto budu povređeni ili oni ili neko u njihovoj okolini. Pored agresije javljaju se problemi kao što su razne vrste strahova, preplašenosti, anksioznosti, uznemirenosti kod pasa, pa do nekih konkretnih problema koji nisu toliko generalizovani i koji zahtevaju neki manji period, kraći u stvari period rešavanja, kao što su lajavost, vuče na povodcu i tako, znači neke, da kažem, stvari koje, da ne kažem da su jednostavne, nego mogu se rešiti u nekom kraćem vremenskom roku. Idealna situacija bi bila, kao što je Vladimir rekao, da se budući vlasnici, pre nego što nabave psa, da se dobro raspitaju o pasmini, ako žele da bude pas određene pasmine, da se dobro raspitaju ne samo o tome šta ih očekuje u smislu zdravstvenih problema, nego šta ih očekuje i koji izazovi u samom vaspitavanju tog psa, vaspitanju. Sa druge strane, isto tako kada se odluče na udomljavanje nekog psa koji je mix breed ili znači mešanac određenih rasa za koje se ne zna poreklo, uvek se pre udomljavanja takvog psa mogu obratiti da se uradi neka procena ponašanja i prosto neki spoj, da se konsultuju prosto sa nekim stručnjakom koji može pomoći u odluci kog konkretno psa će da udome. Uglavnom se to ne dešava, uglavnom ljudi reaguju na on je mene jako lepo gledao ili on je prvi koji je dotrčao, to su sve jako lepe priče koje sve nas koji volimo pse će uvek
pokrenuti, ali nažalost moramo razmišljati o posledicama, da to nije način na koji treba da se, da se izbira pas. Što se tiče samog samih metoda koje se koriste, znači koristim metode behavioralne psihologije, gde ako je pas mlad, štene, radi se na učenju, odmah se radi na učenju poželjnih načina ponašanja i na učenju psa da, na koji način, u stvari vlasnik uči, na koji način da izbegne razvoj nekih nepoželjnih načina ponašanja. Druga stvar je kada je već došlo do ispoljavanja nekih neželjenih načina ponašanja, onda se radi na rešavanju tog problema koji je već nastao. Naravno, ponavljam, uvek je bolje javiti se i što ste spomenuli da je u nekom smislu kao školica, znači uvek je dobro doći u školicu da se nešto nauči pre nego što, nego što kasnije nastane problem. Jer kada se kasnije radi modifikacija pogrešno naučenog načina ponašanja, onda je vlasnicima mnogo teže, zahteva se mnogo više uloženog truda, rada, traje neko vreme, vlasnici umeju da postanu demotivisani, ako se to ne desi brzo i tako dalje. Što se tiče, to je ono što se tiče samog rada u Centru za pse Dog House. Ono što, na šta bi se ja isto osvrnula jesu isto ti problemi odgovornog vlasništva, za koje smatram da definitivno je nešto najbitnije oko čega treba da se, na šta treba da se skoncentrišemo. Moja uloga u svemu tome jeste upravo ta edukacija vlasnika. Odgovorno vlasništvo u mom smislu se ne svodi samo na neke zakonske regulative koje su postavljene, da zakon nalaže da pas bude čipovan, da vlasnik se pozove na odgovornost ako se taj pas pojavi na ulici i tako dalje, nego po meni pojam odgovornog vlasnika se odnosi na vlasnika koji može da uživa u svim benefitima držanja psa, ali na način na koji neće ugrožavati ostale ljude u našoj zajednici i da može da razume i one ljude koji se boje i one ljude koji prosto ne vole. Znači, što se moje strane edukacije tiče, edukacije vlasnika jeste neki bonton držanja kućnog ljubimca, na koji način se ponašamo sa psom kada odemo na određena mesta, na koji način psa vodimo na povodcu kada šetamo sa njim kroz grad, na koji način se ponašamo kada odemo u park za pse. Znači, ne svodi se samo na neke zakonske regulative, nego se svodi na to, na prosto neku osnovnu kulturu i bonton koji mi sami kao ljudi jedni prema drugima treba da iskazujemo i samim tim i kao ljudi sa psom koji hodaju na ulici, isto tako u odnosu na druge ljude koji isto tako hodaju tom ulicom. Najčešća pitanja koje su od strane vlasnika, da li moram psa da naučim da vodim u jednoj ili u drugoj ruci, i onda meni oni daju šlagvort da ja upravo objasnim ovo što sam sada rekla. Znači, pas mora da zna lepo da ide i u levoj i u desnoj ruci. I isto tako, vi psa morate da znate da vodite pravilno i u levoj i u desnoj ruci. Kada situacija nalaže, vi kao vlasnik morate znati da odreagujete u momentu. Ako nailazite na situaciju gde vidite da preplašeno dete već skače na majku i da majka paniči, da ne bi upali u celu tu zbrku i situaciju i bili krivi i građani nižeg reda zato što prolazite sa psom, vi ćete prosto psa prebaciti iz jedne u drugu ruku i proći i nećete izazvati neki haos
koji, ovaj, koji uglavnom može da se desi. Isto tako, znači, ulicama prolaze i ljudi koji imaju ovaj, druge pse i vi se mimo ilazite sa njima. Isto tako, neki bonton u, ovaj, u mimo ilaženju jeste da, da imate neku komunikaciju sa drugim vlasnikom u smislu da li želi da se njegov pas upozna sa vašim psom, ako ne želi da prosto imate način kako možete to da izbegnete. Tako da, znači, ono o čemu ja pričam jeste ovaj, odgovorno vlasništvo, ali ne samo to odgovorno vlasništvo koje ovaj, zakonski regulisano, nego i ono što nama nalažu neke naše lične ili moralne norme ili ovaj, prosto neki, neki osnovni bonton, kultura i obzir prema drugim ljudima. Evo, da li možemo ovde da stanemo, izvinjam se. Dakle, i Vladimir, i vi govorite o odgovornom vlasništvu. Po time podrazumevamo, da, da prosto apsolviramo taj deo, po time podrazumevamo ne samo ispunjavanje zakonskih norma, znači kao što su čipovanje, vakcinisanje, pružanje nege u nekim situacijama gde je to potrebno sve, već govorimo i o vaspitavanju. Tako je. Ne samo u ponašanju funkcionalnog karaktera, gde da vrši nužde i sve, nego vaspitavanju u odnosu na gradsko okruženje. Tako je. Znači to je po mom... To u bitnome rešava niz problema. Okay. Tako je. Što je sad 7 sati, ne zamerite, sve meni ide na, na, na dušu zbog kašljenja. Sada dolazimo do momenta gde kažemo, ok, postoje nijanse u odgovornom vlasništvu, jako je važno na njime insistirati, to je više lična odluka nego što to može da bude zakonska norma. Međutim, postoje situacije gde je situacija potpuno čista, gde zakonopisac je propisao, a državni organi moraju da reaguju. Ali često ne reaguju. I onda za posljedicu imamo ovo o čemu će nam sada govoriti Mirjana Kolarović. Mirjana, kažete nam ko ste, čime se bavite, šta je to azil, jer ovo nije samo za ljudi koji su upućeni, koji su upućeni na ovaj snimak, postojeće na YouTube-u dugo vremena, važno je da oni kojima nije do kraja jasno šta je to privatni azil, shvate čime se vi bavite, zašto je to vaš lični izvor, a zašto je društvena korist. Izvolite. Mislim, u suštini, Mirjana Kolarović se zovem, aktivista sam za, za borbu za prava životinja i za dobrobit životinja, i ovaj, još sa, sa tri žene sam u, ovaj, ušla u ovu priču, baš iz razloga što toliko napuštenih životinja, a njima pritom niko ne pomaže. Tada prihvatilište nije postojalo, šintere je bio, bilo je strašno. Ovaj, otići tamo, ne samo pričati ovaj, o tome. Mislim, mi smo, kažem, smo se udružile iz jedne čiste ljubavi prema tim životinjama, da im pomognemo i eto, to, to je... Ovaj, dokaz da ne moraš biti neka organizacija, institucija da bi pomogao životinji. Znači, dovoljno udružiti snage, dovoljno je ovaj, imati veliku želju, naravno ljubavi i možda se pomogati životinjama. Kako vi to pomožete? Kojim životinjama pomožete? Pa, životinjama koje su napuštene, koje se nalaze ne samo na ulici grada Novog Sada. Tako je počelo, ali od kako je Facebook, razmere su veće, mnogo veće, čak i do Crne Gore idu. Ovaj, i u suštini u svakom trenutku mi smo sklonili određen broj pasa sa ulice koje su bile ili ostavljene od strane vlasnika, čipovane u tom slučaju, koje su vlasnici jednostavno više ne žele, iz razno raznih situacija, bolesne životinje, udarene su autom, znači životinje kojima je trebala veterinarska nega, štenci, stari, bolesni psi, uopšte nema su tu nekog pravila koga mi spašavamo jednostavno. Ako smatraš da ti to možeš u takvom trenutku, ti ćeš to uraditi, pa, pa eto, ovaj, na svoju štetu ili ne, nebitno je. Ovaj, ja bih se okrenula ovoj taksi i ovoj informatika što eto... Ajte, molim vas, to ćemo ostaviti. Znači, ne, ako htela sam da kažem, koliko bi u tom principu, ako se to bude uopšte ovaj, primenjivalo, koliko će tek onda biti napušteni pas? Znači, to uopšte nije nikakav problem. Da. Dobro. A znate što, da ljudi shvate, vi te pse, dakle, kojima je nužna urgentna pomoć, zbrinjavamo, da, gde ih smestite, gde ih odvede? Zavisi, znači, da li su to neki fosteri, ili su to pansioni za životinje, ili su to naši domovi, kod veterinara, ukoliko je to potrebno, da ostane u stacionaru, znači, kažemo, zavisi od kakvog je životinja stanju, ako normalno životinja, jel, spašena sa ulice koja ništa ne, da kažemo, ne fali,
onda se odvodi u pansion, sa tom životinjom se radi, ako nije sterilisana, ona se steriliše, posle poroka neke socijalizacije, naše lične, znači mi radimo sa njima, onda ih udomljavamo. Naravno, oglašavamo na Facebooku, to nam je jedin način, uglavnom i, ajde kažemo, i na oglasima nekim, ali Facebook nam je onako... Da, vi imate tamo pozive za određenje, za donacijama i sve. Imamo, tako funkcionišemo, znači po principu donacija građana ili to same plaćamo. Znači koliko god možemo same uradimo, zato što je ono, kuknjamo po Facebooku i traženje novaca je nešto što niko ne voli, ali jednostavno kada su takve razmere, kada ti ne možeš sam da pružiš, onda si primoran da tražiš neku pomoć ukoliko neko želi da pomogne. Da li sam shvatio iz vaše uvodnog dela, dakle, da se ipak nešto promenilo na ulicama Novog Sada? Sami ste rekli na početku kada ste ušli u tu aktivnost. Jeste, promenilo se, ali kao što je Vlada rekao, to ide toliko sporo da onako, ne znam, Ne znam, moglo je mnogo brže, mislim da je bilo materijala da se tu mnogo brže reše neke stvari. Ajde ovako da razmišljamo, da probamo da budemo realni. Mi stalno smo nezadovoljni političkom situacijom, političkom klimom, vlašću, opozicijom, pozivamo se na primere sa istoka, sa zapada, zaboravljamo da su u nekim zemljama stotine godina prošle da bi neke stvari došle na svoje mesto. Naravno da može brže, i u ozbiljnim stvarima, kao što je politika, i u manje ozbiljnim, a mnogo životnijim stvarima, nazovi manje ozbiljnim, kao što je odnos prema psima i kućnim ljubimcima, ali nekako stičem utisak, barem na primjeru Novog Sada i još nekih gradova, da postoji dobra volja, da se svake godine po nešto dobro desi. Da može mnogo bolje, sigurno da može. Uvek može bolje, to se podrazumeva da uvek može bolje. Kako vi ocenjujete situaciju baš kod nas? Ima više ljudi koje žele da pomognu na bilo koji način. Znači, nije to, uopšte sad pričali smo o finansijama, to je, ajde kažemo, onako, jedna od stvari, ali ima ljudi. To nije problem, para nema. To sam baš htela da dodam, para nema, para neće biti, pa pamtit ćemo se. Ali ima ljudi koji žele da pomognu, znači nije pomoć životinji samo što ćeš ti nju skloniti sa ulice uraditi, znači ti nju samo treba da poštuješ, da je pomaziš ukoliko vidiš na ulici, ne moraš, ajde, kažemo ni to, ostavi vode, ostavi hranu ukoliko imaš kod sebe, znači nemoj zlostaviti, nemoj šutati, nemoj mrškati, nemoj terati. Mislim da svako od nas to može da uredi, ne moraš da voliš onako kako ja volim, ali mislim može da poštuješ. Tu bi mnogo da urade, kojih nažalost nema mnogo, malo su misli da uzeli i otišli. Ne mogu da čekaju jako to. Ispred Univera i prodavnice na Spensu imate nekoliko kućnih ljubimaca koji su oni su tamo, da. Već godinama. Da, oni su tamo, to je njihovo. Da, to je takva atrakcija. Inače, Univer, ajde, da bude neka reklama, ali oni uvek doniraju hranu. Znači, nama su donirali... Jasne, bazi tamo i vodu i mizno. Jeste, da. Prilog o tim psima, tako je priča o Novom Sadu bi ujedno bila jednako dobra promocija, kao i promocija mnogo... Ali takvih priloga nema, nego uglavnom prilog ka tome kako su životinje štetne. Koliko životinje, njihovo obitavanje u gradu ugrožava ljude, decu, bilo koga, znači to je uvek je prilog o tome. Ja se ne sjećam da sam ja ono videla u poslednje vreme bilo kakav prilog koji je doprineo. Ne, ako i bude prilog koji pozitivno prikazuje takvu neku stvar, reakcije na takve priloge su vrlo negativne i uvek moraju da se spomenu neke druge teme koje su mnogo bitnije, a eto sad priča se o ovome i tako. Da, uvek se napravi drama, ono kao psi su napali čoveka, izjedali su ga i to i onda to, i onda se oko toga pravi senzacija, a u stvari, znači niko u stvari, mislim, što je klasičan problem novinarstva danas, niko ne uđe u srž problema i niko ne kaže zašto, gde je taj vlasnik, šta je on uradio, kako, zašto je uopšte došao do toga. Da, bavimo se posledicama umesto uzroka. Tako je, samo se posledicama bavimo, nema. Mirjana, da li mi izvolite, pretpostavljam da još želite nešto? Pa ne, okej, Vlade rekao većinu stvari koje sam ja htjela da kažem, ali to je nebitno. Najbitnije kako možemo da rešimo donekle problem, kažem što je on opet rekao, je kontrola populacije. Znači CNR program mora da se sprovodi i svaki građan u svom delu grada bi mogao da uglavnom i hrane ljudi, kažemo, opet se to promenilo i svest ljudi je mnogo bolje jača prema životinjama. Znači, hranimo
desetak pasa, 5, 2, 3 ispred zgrade, ukoliko oni nisu sterilisani, kastrirani, mi možemo, znači ne znam i koliko uopšte građana zna da je sterilizacija u Novom Sadu besplatna. Vjerovatno ne zna. Da. Znači, niko ne zna da je sterilizacija u Novom Sadu besplatna. Svi me, kogod me nazove i pita, jao, kako ću ja to platiti? I onda kada ti pitaš, u stvari, mislim, besplatno je u smislu ako pas nije obeležen mikročipom. Ukoliko je obeležen mikročipom, onda ima i nešto što, uz participaciju možda platiš kod nekog drugog. Ili da se dogovoriš s ovom. Vlad, šapac. Ali, ovaj, kako se zove, u svakom slučaju, mislim da to većina ljudi ne zna. Znači, u tom smislu ti dobiješ besplatnu sterilizaciju, pas se čipuje mikročipom, koji je opet gradski, nebitno, ali si ti rešio jedan veliki problem koji bi pritom neko privatno platio dosta. I ja mislim da to građani ni ne znaju, ali to se nigde ne spominje. Da, mislim da se to ne skreće se pažnja, dovoljno pažnje. Na to koliko je to problem veliki, koliko bi mogli svako od nas da pomogu. Da svako može da može sam da odnese. Da ga odnese u zoo higijenu i da ga odnese. To je deo informisanja, dakle tu je uloga i medija, tu je uloga građana, aktivista, to nije samo obaveza grada. Dakle, prosto mi treba da razmišljamo šta mi možemo da učinimo za pse, a ne samo šta nadležne institucije Mislim da bi oni najviše trebali da rade, a mi najviše radimo, ali nema veze. Opet, kažem, kontrola populacije, smanjenje broja napuštenih, goreći problem. Znači, ne znam koliko, zapisala sam podataka i da ne pamtim brojke, jedan par napuštenih pasa za 6 godina proizvede 67.000 novih napuštenih pasa. Ajde još jednom ponoviti. Jedan par napuštenih pasa, znači ženka i mužijak, za 6 godina proizvedu 67.000 novih kućića koji će takođe biti verovatno napušteni psi. Ne njihovi direktni potomci, nego njihov potomaka. Tako je, tako, pa to je to. Da. Ili mačaka, da ne pričamo, mačke su još onako u milionima. To je ona priča, kako da spasem 1000 pasa? Steriliš jednog, tako, baš tako. Tako, ili ne znam, u selu uglavnom, ajde, to su neki statistički podaci, da u selu uglavnom ima oko 2000 pasa, sad ne biti neko selo oko Novog Sada, od toga su 1000 pasa ženke. Znači, 1000 nesterilisanih ženki, 2 puta godišnje se ženka šteni, nek bude 5 kućića u jednom leglu, koliko je to novih napuštenih pasa, znači 10.000. Eto, zadatak za matematiku osnovne. E, može i tako. A dobro. Socijalizacija odnosa deteta i psa. Može i tako, da. Tako da, da. I naravno, drugo rešenje je kažnjavanje. Kažnjavanje neodgovornih vlasnika koji, znači, vi možete pronaći napuštenog psa, čipovnog psa, odvedete ga kod veterinara, ono je čitao čip, mi zajedno telefoniramo vlasniku i vlasnik kaže, ja, mene to više ne zanima, ja neću tog psa. I kome je onda bez posledica? Znači, bez ikakvih posledica, ništa. I onda ti nazoveš veterinarsku inspekciju kao, i pa vi meni morate napisati dopis o tome kako se to sve desilo, molim vas i broj čipa i sve to, i donesite meni tamo u pisarnicu, pa ti onda kad ja to stigne, mislim, evo sad ću. Da, moja briga. Ja ću rešiti taj problem, znači ja ću onda rešiti taj problem, uzet ću tog psa, ne znam, sterilisati, oporaviti, platiti veterinarski trošak, ja ne bih bila nekom donacijom i udomiti tog psa. Ja sam pre rešila problem nego dok ja dođem do pisarnice, ispišem to i dok oni odu posle ili nazovu vlasnika i opet da li će taj vlasnik biti kažnjen uopšte. On će reći, ja, meni je pas pobegao, ja hoću da se on vrati. Da, on uvek ima alibi da... Može da argument bilo kakav. Ali gledajte, to jeste nezgodna situacija, tako? Eto, to su ove neke stvari, onda kao ljudi neće da, opet to ono što smo pričali, neće da sterilišu, kastriraju ove svoje životinje, zato što će, ne znam, pas posle kastracije da se ne pomera i da samo leže, tako kažu. Da umrti karakter. Da, da umrti karakter, to će biti strašno. A sad, šta se smanjuje tom kastracijom, tom sterilizacijom, da li se neko pita, da li smanjuje se obeležavanje, lutanje, agresivnost, produžava se život, onda rizik od bolesti, koje kakvih, sve što bi mogao Vlada da vam ispriča, ja sam tu Tako da, mislim, ja imam primjer, moj mačak, znači uzela sam mačka s ulice, to se pojavio mi se ispred zgrade, bio ovoliki, nebitno,
nisam ga kastrirala. On je odlazio, dolazio posle 5-6 dana, bez pola obraza, toliko lošem stanju da sam svaki put morala da ga nosim kod veterinara. Znači, posle kastracije, on u svom krugu dvorišta se šeta i vraća se, znači ja samo šušnem hranom, evo ga. Mislim, to uopšte ima predrasuda. Predrasuda imam. Ne znam šta da vam kažem, to me je bilo zanimljivije, stavio bi novo. Tako da mislim da je ovaj, opet su problemi. Onaj koji je zdravi nahranjen, mislim da je taj srećan. On nema pojma da mu nešto znači, fali. Tako je zdravo nahranjen. Naši momci su uvek bili više. I takođe su neregistrovane odgajivačnice. Takođe i one prave problem. Znači, problem, to su, to, koliko odgajivačnice ima u Srbiji koje su registrovane? Dve. A koliko ima legla, kućnih legla koje ljudi prodaju, koje ono, zarađuju. Kupujem, prodaje, mali oglas. Bukvalno tako, Limundo, Kupindo. Uživo sam Osanskih ulica je Facebook stranica koja ima gotovo 50 ili više hiljada pratilaca, koji je naš partner u ovim debatama. Obično postavimo neko pitanje i čekamo odgovor zainteresovanih građana. To je uglavnom mlađa populacija, dakle, koja ih prati i koja reaguje na njihove ankete. Mi smo postavili pitanje, da li ste za to da se na računima za komunalni pas računa kao član porodice? Dakle, relativno neutralno. Ponudili smo i odgovore, da ako je velika rasa, da bez obzira na rasu, ne jer to nema osnova, i poslednji odgovor je ne, ali razmišljam o psećem dinaru. U prvih sat vremena 108 ispitanika odgovorilo. Do momenta dok smo zaključili ovaj rezultat, negde oko 4,5, oko 470 ljudi odgovorilo na pitanje. Oko 80% anketiranih je reklo da je protiv stavljanja tretiranja pasa kao članova domaćinstva na računu informatike. Odakle ta priča? Dakle, odakle uopšte priča da se na računu za komunalije pojavljuje pas? To je priča koja nema nikakve veze ni sa javnim preduzećem, ni sa gradom. Nije doneta nikakva odluka, nikakva inicijativa u tom smislu. Reč je o samostalnom odlučivanju pojedinih skupština stanara, koje su donele odluke, da ovlastile predsednika skupštine zgrade, da ode na šalter i prijavi još jednog dodatnog člana domaćinstva. Kako ga on tehnički prijavi? Kao Reksa Jovanovića, kao Džekija Minusavlju, ja to ne znam. Ali informatika ima poslovni odnos sa pravnim licem, to je skupština stanara, ona nije u prilici da proverava ime, prezime ili bilo šta drugo. Dakle, da ne bi bilo zabune, da ne bi bilo dezinformacija, ne radi se ni o kakvom novom nametu na pse, niti koliko sam ja saznao se o tome razmišlja, radi se prosto o zloupotrebi instituta skupštine stambene zgrade. Skupština stambene zgrade može da donosi odluke većinom, ali samo odluke koje su bazirane na zakonskoj osnovi. Dakle, ne može da donosi odluke koje nisu bazirane. Više ozbiljnih pravnika dalo je objašnjenje da pas ne može da se tretira kao član domaćinstva, da je to nemoguća misija i da naprosto svaki takav pokušaj može vrlo lako biti osujećen pravničkim alatima. Dakle, moguće je da taj broj nije veliki, moguće da je to neko malo i podigao kao temu da bi sprečio dalju praksu, ali ja kažem ovoga momenta, treba odgovorno da kažemo da to nema veze ni sa kakvom odlukom, bilo čime, ima veze sa kreativnošću, po znacima navoda, pojedinih skupština stanara i članova predsednika i skupština stanara. Samo da završimo ovu temu, da probamo. Međutim, pas i porez nije nova tema, to je vrlo stara tema. U Nemačkoj postoji lokalni porez na pse. Tamo je oko 5,5 miliona pasa, registrovanih i neregistrovanih, kalkuliše se da je oko 3 miliona nešto registrovano i godišnje se prikupi gotovo 300 miliona evra od lokalnog poreza na pse. Prosečan porez po jednom psu je oko 100 evra, s time što većina lokalnih regija i gradova ima progresiju, pa kaže za prvog psa je 100 evra, za drugog psa je 120, za trećeg psa je 140 evra. Nemci to uredno plaćaju, podmiruju, disciplinovano i radno, kao što im je i njihov nacionalni pas, rasa nemački ovčar, da je onako bez razmišljanja spremni da izvrše. U Italiji 2012. godine javnost je bila užasnuta predlogom uvođenja lokalnog poreza na pse.
I taj predlog istog dana kad je predstavljen javnosti odbačen. Tu su se uključili političari koji su danima optuživali jedan drugoga ko je stavio za toga da se popune lokalni budžeti, postale zapamćene izjave da je političar rekao pa ovo je nemoguće, još nam samo ostaje da nam uvedu porezne ljubavnice. Dakle, prosto, ko ću kažem, pušni ljubimac u rangu emocije onako od velikog značaja. Setimo se Beograda, 2010. godine uvedena je taksa na pse i posebno taksa na takozvane opasne pse. Nije dugo ta odluka živela, bila je nesprovodiva, iako se i dan danas, dakle, uključujući i današnji dan, vode sporove protiv određenih građana koji tada nisu platili tu taksu. Zašto ovaj porez neće imati mesta i prostora kod nas još dugo vremena? Prvo zato što nije problem u ljudima koji vode računa o svojim ljubimcima. I nije fair da ljudi koji vode računa o svojim ljubimcima finansiraju one koji ne vode računa o svojim ljubimcima. Moji gosti i ja smo saglasni da je odgovorno vlasništvo i kažnjavanje neodgovornih vlasnika ključ sakupljanja takozvanog psećeg dinara. Iz tog fonda, iz pooštrene politike, treba da se krene kao nukleus da se rešavaju određeni problemi. A ne sa kažnjavanjem, to je kao u školi, to je jedan koncept razmišljanja. Kao, on je pametan, on će se sam snaći. I onda se stalno fokusiramo na one koji prave probleme, na one koji ne znaju dokolje. Tako i ovde priča. Treba prebaciti odgovornost za finansiranje na one koji su apsolutno neodgovorni. Beograd mučan doček 2016. godine. Znate verovatno ovu priču. Ovom nesretnom psu neko je stavio petardu u usta, vezao ga žicom i ta petarda eksplodirala i on je umro najstrašnijim mukom. Tako je dočekao novu godinu on i u takvoj su radosti tri mladića koje su ovo počinjeno dočekao. U zemlji kojoj je stalo do integriteta, do ponosa, to bi diglo na noge hiljade i hiljade građana. To bi promenilo celokupnu politiku odnosa prema nasilju, a ne samo prema nasilju, prema napuštenim psima. Nažalost, mi nemamo tu vrstu solidarnosti, mi nemamo taj kapacitet da se suprotstavimo nasilju i na ljudima i na psima i jednostavno samo razmišljamo kako će neka javna institucija da reši naš problem. To je kao moj komšija, sad izvinjam se na paraleli, koji nazove stan i promeni pločicu u kupatilu. I ti mu objašnjavaš da to ne živi kao posled, da je to nemoguće, on kaže, ali mi smo tako 30 godina radili. Dakle, prošlo je vreme takvog rada, moramo da se preispitamo, da vidimo šta mi možemo da uradimo za ova bića, napuštena i nesretna trenutno, da bi prosto njima pomogli i sebe učinili plemenitima. Ovo se upravo misli na onu sponu gde smo govorili da bi privatna inicijativa bilo putem staratelja, što je odličan predlog, ili putem azila kao neke vrste čak možda i polu biznisa, da kažem, mislim i sjelomirano, nego mislim na uopšte kao koncept, bio povezan sa zoohigijenom i imao jedan sistem komunikacije. Očigledno da ovde treba dopuniti da bi bilo dobro, zoohigijena treba o tome da razmisli, da se uvede neka vrsta dispečera za sve probleme koji su u vezi pasa. Dakle, prosto da se ne bi lutalo od veterinarske inspekcije do zoohigijene i svega, postoji jedan telefon dispečerski gde se može prijaviti stradanje, napušten pas, bilo kakav problem i tako dalje, gde bi taj jedan telefon rešavao problem. Imao ulaznu informaciju, izlaznu informaciju i to bi zoohigijena mogla da uradi relativno lako na našu korist. Potom, da se nastavi sa izgradnjom sećih igrališta sa akcentom likom urednosti bezbednosti. Informacija koju sam ja dobio iz gradskog zelenila, vrlo ljubazno od gospodina Noženića, glasi, u Novom Sadu postoji 10 igrališta registrovanih za pse, dva su ograđena, na njima brigu vodi ciklonizacija što se tiče tretmana parazita i svega ostalog, čistoće što se tiče čistoće, jedino na igralištu kod Štranda, tu je zaduženo gradsko zelenilo za celokupnu brigu. To igralište je veličina oko 5200 kvadrata, oni imaju plan da sva ta igrališta ograde i učine ih pristojnim kao što je ovo kod Štranda, gde postoji deo za velike pse i male pse. Verovatno to neće biti svugde moguće, a svugde gde je površina veća, kažu da će to tako biti. Jedna pseća grobnica. Ok, slažem se sa vama da je to tema koja sigurno jeste problem za one koje ostanu bez ljubimca, ali hoću da kažem, ovo je nešto što je krenulo, nešto što treba pozdraviti i na kraju krajeva i prosto pomoći, kao što treba sve kritike koje postoje uputiti i da se nešto učini bolje.
stroga zabrana prodaje i upotrebe petardi. Ja iznosim jednu ličnu digresiju i ograničenje broja događaja i jačine eksplozija prilikom festivalskih i drugih otvaranja zatvaranja. Možda se to vama ne čini bitno, ja sam imao prilike da gledam pse koji padaju u ropac zbog toga, moji psi različito reaguju, jedan je vrlo agresivan na petarde, vatromete, otvaranje, zatvaranje, drugi je pak se plaši, beži i tako dalje. Prosto mislim da je jedan grad koji želi da bude prijateljski nastrojen prema kućnim ljubimcima i koji bi mogao da razmišlja o nekom sećem dinaru, moraju o tome da povede računa, da nema potrebe da od svakog festivala i događaja pravimo tu dernek. A posebna priča su petarde, gde zaista je prosto nemoguća stvar i kao građani, a pogotovo kao ljubitelji života. I ono što smo se svi složili, dakle da je ključ jeste povećano otkrivanje počinilaca i pooštreno kažnjavanje za nesavesne vlasnike pasa i zlostavljača. Ako sam dobro razumeo, svi vi ovde kažete da je to početak raspletanja tog Gordijevog čvora, prosto da se mora vrlo oštro i vrlo konkretno krenuti sa time da bi se neke navike